Lumba. Čao ljudi, ovo je Dario. On sada izla normalno. Čao ljudi, ovo je isto Dario. On sada ne izla normalno. Šta je to? Pit, zašto? Kad sam se farbao i curlo iza. Oh my god. Ćao ljudi, danas smo bolesni, ovog puta jedemo buranju, god sam je kuvala. Nisam jeo buranju nikad u životu, ili ako sam jeo, vratno nisam zapamtio, tipa jeo sam jednom u životu. Samo znam da moja mama ne voli buranju, tako da nikad nisam spremila buranju i ne želim ni da je probam, on kod se bilo samo... Buranje je moja omiljena jela. Dve godine smo zajedno, nijedan te nisam jeo da ješ buranju. Pa zato što nisam jela pred tobom, zašto ti ne voliš. Šalim se, znate šta je danas razlog za snimanje? Obično ljudi kažu, imam jako dobru ideju za klip, moram snimati. Ili wow, a sam inspirisan nekim klipom od nekog drugog youtubera, moram ja to da snimim. Misliš, mi danas... kopiraš neko? Ili kopiraš neko. Mi danas snimamo zašto se Goca našminkao. Oh, damn, da ne propade šminke. You just snimala bez šminke. Look at this beauty. Nisi probao. Onako 3 sat kasnije. Hej, tvoj! Vruće je jako. Djubre jedno. Da ne budem bezobrazan. Ipak si kuvala, potrudila si. Inače jako često kuvaš pa ono. Vrat, od početka ovog klipa samo prozivaš. Au da, treba bi da prestanem. Kao tvoj rast. U 12. godini, ja. Mogu da progutam samo? Ne, možeš da odradiš, ti istoš. Zašto ovo neko voli? Bro, to je nešto najbolje na svijetu. Bro, šta ti se sviđa uopšte? Stvarno se sviđa toliko? Pa stvarno, ja ću bukvalno sve ovo sama pojesti, ja sam zato si skuvala sve. Ovo ćeš sve sama pojesti, mogla bi se ofarbati. Ti imaš debele prste. Gle, prekida mi krvotok. Krvotok mi se prekida ovde. Pa šta da radim što imam debele prste, ja nemam usmaš tu prstima. Ne, možemo obe štetke raditi. Možemo, pa ljudi se farbaju rukama. Ja sam cijel. Šta se, tu trljam ti u glavu? Da. Aj joj, Goco. Šta je? Ne znam šta radim. Kako te poslu neki gigantski golov, ja te razpastim golov po glavi. Mislim da je gotovo. Šta gotovo? Moraš cijelu kosu. Mba, šta? Aj, ovako kao da šamponiraš. Ti nikad nisi šamponirao veliku dugačku kosu. U ovu kosu? Da. Tako? Da. Već sam potrošio onda ovaj gel. Ok, kakav mažem kere. Apsolutno ništa nismo uspjeli s ovim. Pa brate, katastrofa. Už ti moći posle ovo da opereš ako si jedan kod zagužu ovo sve. Da. Ja zbojim da ti nešto ne zapetlja, ako sam goš ćelan posle. Ja ne znam šta više da radim, brate, djela mi kao da je gotovo. A nije bilo dovoljno, brate, ja gledaj. Pa znam, a mogu se lepše da rasporediš. Nisi mi dala ni platnu ni četkicu, šta da radim? Prema sam da vidim svoju kreaciju, Tibor na aparatima. Oh my god, baš sam izgledala u vijevicu s ovim. Oh my god, da ovo. Sve će ti biti bravo skova. Nemamo šampon. A ne radi sad više nijedna prodavnica. Moje će pere moj za ruke. Sa puno? Ono rozi ima nešto, sigurno. To je balsam za kosu. Šta je to? To je regenerator. Ja srvim, pere mi iz dvije redi srvim naravno. Da. Mislim da je to šampon, gledaš što ne peni, brate. Brate, kosti mnogo crnja, odbira. A znači što ti me kupaš s regeneratorom, brate. Ja vas ti nešću, mene niješ puno. Ej, brej. Koncem kako smo bolesti, mnogo smo smešni. Verovatno ovo znate, ali ako do sada niste znali, ljudi, ja sam jako veliki fan Deri Dobrika. Vidite ovo crvenu liniju, to znači da sam pogledao klip. Inače, pogledao sam sve njegove klipove više puta, ali ovo u zadnjih par rasa sve je krenulo, ponovno gledam. Pogledajte, sve je crveno, apsolutno sve klipove gledam, non stop, stalno. Malo već postaje problematično. Da, i dalje je crveno. I dalje je crveno, da. Glavnom, teo sam da probamo nešto iz ovog klipa. This is the coke in the mouth Mentos experiment. All right, guys, we're pouring the coke in Natalie's mouth. Here we go. Yeah. Mm.
mi rekli da vas ne treba pokušavati u kuće? Nismo. Ušlo mi je od nos pena. A? Ja ovu ustavljati, ja malu. Pa ne, onda moram svi ćemo tuširati, gledamo. Evo, ja ću tuširati, obećavam postolja. Aj, molim te. Ne moraš odapred. Aj, dve ruke. A, i ona šoko je ekstra izlapela. Možda sam malo bolestan, nismo puno snimali, međutim imamo neke zalutale snimke koje su jako dobri. Ovo su snimci sa žurke, sa rođendana. Uživajte. Je okej, ako uradim sad jedan youtuberski uvod kako idemo na rođendan? Može. Sad baci Spring in my step u montaži. Testiram John Bane-a da li je pravi youtuber. Bo ne znaš tu melodiju, ne priznajte da si youtuber. I čao ljudi, trenutno se nalazimo u autu, idemo na rođendan. Idemo na rođendan kod našeg druga youtubera Jasrštajna. On slavi 10 godina svog kanala. Ima dva kjera. Nikada možemo da poginemo. To je John Bane. Ćao drugari! Ja bih rekao da je John Bane propao youtuber, ali ne mogu pošto on ima kola, ja nemam. I evo, sada smo izašli iz auta i baš idemo sad na žurku. Da smo to donali poklon bez kese, o da. Znači svi su donali u kese, mi ćemo jedini biti cool. Bro, znači ovo ne zna da ja snimam, ovo je ovo normalno. A, to mora ovako, se sagnemo. Sreće, pa i lupite subscribe na njegov kanal. Pošto znam da 50% vas nije subscribe-ono na njegov kanal. Metal puzzles. I like puzzles. I like metal. Nabilo se li gledati. Goca trpaj hranu. Vidite ljudi ko je ovo, bro. Jer ti mene želiš, pa u snove bežim. Na neka lepa mesta, gde pored mene ležiš. Nije ni bitno gde smo, bitno je da te gledam. Tako od prilike, 24-7. Digao sam ruke od svega. Taman toliko da te zagrlim i ne dam. Ko da otvorenim očima sanjam. Koliko si lepa, možda nisi ni stvarna. U rembi da tonem jer znam da će tada za nas da bude veća nada. Ti si inspiracija za nove stihove, a oni ne trebaju nikome. Dajem ti verse, ma ceo notes 50 i dalje brojim ovce. San nikako ne dolazi, a noć ko podzemni prolazi. Verujem do tebe će me odvesti. Znam da čekaš me u podsvesti. Znam, treba mi zna da bio bih s njom, da bar jednom osetim. Znam, treba mi zna da bio bih s njom, da bar jednom osetim. Znam, treba mi zna da bio bih s njom, da bar jednom osetim. Ljubav. Znam, treba mi zna da bio bih s njom. Znam, treba mi zna da bio bih s njom. Znam, treba mi zna da bio bih s njom. Znam, treba mi zna da bio bih s njom. Znam, treba mi zna da bio bih s njom. Znam, treba mi zna da bio bih s njom. Znam, treba mi zna da bio bih s njom. Znam, treba mi zna da bio bih s njom.
Hvala što smo se upoznali, sve je super. Ja sam se uplašen, brate. Volim te. I ja tebe. Ljudi, možda Jasenštajn ne pravi brutalne klipove, ali zato žurke kidaju, brate. John Bean, kako je tebi bilo na žurci? Očajno, brat. Diss track na Jasera. Pela sam Jasenštajnovu pesmu, Kljuni, pljuni. Al, tvoja pesma mi jako volila, brat. Brate, video sam, samo što ti zaplaku. Ali dinamika je stvarno bila dobra. Kontate. Zašto? Koja si ti ovo dala? Pevaš John Beanovu pesmu dok pupuješ. Znam, treba mi snag da bi je